O, gdje si Duća? Izgore ti kuća, to mi je nova fora. Dobra je, stižeš. Ovo ja plaćam. Slušaj, živjeli, moram ti reći. Ja našao ženu života svoga. Baš mi je drago. Ko je sretnica, ko je mala? To je tajna. Ja znam da čuvaš tajnu. Ja? Ja sam najbolji čuvač tajni koga si ikad video. Ti? Ja znam preko 100 tajni, čovječe. Aj daj neko. Pazi, ali rekla mi je da nikom ne kaže. Znači to... Ja? Znaš Milicu iz moje ulice? Koju? A što se udala za Darka? Ona se pre toga viđala s njegovim bratom rođenim. To je bila ljubav. To je bila ljubav. Nije iz vojske je bežao kroz zadnji prozor s njom da se viđa. Njemu desetar bio onaj... Pokrivo ga onaj Stane. Znaš Stane to? Stane, onaj što zgazio onog malog, da. A ne, nije on zgazio, brat mu je zgazio malog. Ne, ti to ne znaš. To je tajna. On je zgazio, a su namestili kao da je brat. A to se ne zna. A što su, čekaj, što su namestili? Što bi namestili? Ti ne znaš tu tajnu. Ne znam. Selo zna, ti ne znaš. Ne znam. I šta mu je? Sad znam 101. Znaš da su braca i pekar u Mali švercovali cigare. Ne znam. A to se ne zna. Faktički, on se još nije ni razveo s njegovom Milenom. Znaš, a viđao se sa Mala Lujićeva čelobašče što živi. Znaš, ali to ne znaš. Jer njemu su trebale pare za abortus, ova zatrudnala. Mislim, ne njemu, nego njoj, ali ona neće, ona nema, ona. A znaš ko radi taj abortus, to ne znaš, to samo ja znam. Mali ovaj ginekolog sad završi u Beogradu. On ima stan u centru, Ćale kupio. Znam ovaj, Miletićevoj, na 3. spratu. Da. Da, ali ne radi on te operacije. Radi. Ne. Da. Ne. Jer on je anesteziolog. Jer znaš zašto? Pazi, ovo sad što ti kažem. Nije ima brata u Segedinu. Koji mu šalje te injekcije preko Mićo Trans. Njemu je svaki branik na kamionu šupanja. Oni tu guraju i tako šalju preko injekcije. To je ona anesteziolog, a to niko ne zna. Samo ja znam, meni rekla ova Ivanka Torokuša. Ko je ta? Ma Ivanka kod Mlina što živi, Ivanka. A, ta što mi je rekla, ta je meni rekla da si mi ti isekao kablovsku onda kad sam gledao tekmu. Nego Mićo Trans, to ti kaže, Mićo Trans. Ja vidim kada on ode iza kuće, da kamion kao nešto, a ja mislio zglobasti. Još ja rekao, kako kreće na put kad je zglobasti. Uvek. A čekaj, ne su mi to nešto. Ne radi tu obrad. I obrad? Da, ja mislim da da. Mislim, ne znam. Mislim da si pomešao, ne, jer pazi. Redko jer mešam. obrad, on dovozi Fijata iz Italije. Sa želetom iz preke kuće. Mali naučio i on je u garažu kod ovog i vraćaju kilometražu. Prodaje te krntije, sam vrati da je prešao kao 50.000. A to moj ćaća radio, ali onda sam ja dobro prošao. Što? Jer ja sam uzeo dobro da Fijat. Ali moj 50.000, kaže baba vozila. A, i tebi je vratio. Meni kaže obrat, tebi? Ne. Tako da meni nije. Onda da. Ne, ako je rekao, jer on nije prevarant čovjek. Čovjek rekao, pa neće on. Nije on takav, da. Znaš da niko nije znao da je to obrad radio? Niko. Ja pitao Živojina, on pojma nije imao. Iz cijele firme niko nije znao to. Pa to je onda velika tajna. To je najveća tajna, možda najveća čak u opštini. Čak u opštini? Ogromna tajna. Ja kažem nešto. Daš Salet. Kog Saleta, znam više. Sale konobar. Sale konobar, pa svaki dan nas tuži. Iskreno žao mi ga je, ali takav je život. A što? Pa nemoj, pa to je život. Samo nek ide po redu. Pa ne to. Ti ne znaš.
Vidi me što sijam. Žena Gavara njegova, ova dobra. Sa Miletom. O? Sa Miletom Gavara, to svi znaju, joj. Kažu, baš se zaljubili, kažu, to već traje dugo, znaš. I kažu, sad baš im je lepo, kaže, zaljubit će da ostavi ovoga. Pa nemoj zbog Saleta, pa mlad momak, zdrav, prav, pa naće on drugu čoveče. Pa nemoj, nije on takav. Nego daj ta, tvoja ta, ko je srećnica? Ko je ta? Pazi, sad moram da bežim, ali zapamti gdje si stao i da mi pričaš sljedeći put. Ajde.